Ćao, dobrodošli na moj kanal, potrošeni proizvodi, tip videa koji vi jako volite i gde ja nisam baš najaktivnija. Zašto? Zato što ja ono što potrošim vrlo često znam i da bacim, a ne da sačuvam. Ovaj tip videa je pre svega jako koristan zato što se najbolje priča o stvarima koje ste potrošili do kraja, kada su utisci 100%. Međutim, eto, ja se trudim da napredujem i da, ponosna sam na sebe zato što sam sačuvala sve ovo. Ako mi verujete, nemam pojma šta se sve nalazi u ovoj kesici. Nešto sam sada uzela iz kupatila, pa da vam snimim ovaj video i ovo đubre bacim. Prvo što držim u ruci jeste Bekutan šampon i penušava kupka za decu. Jasno vam je da je ovo koristio moj Ognjen, međutim i ja sam par puta ukrala malo, jako nežna, za osetljivu kožu, lepo miriše i ja te neke bebeće stvari, nešto, da li je Kosili, da li je Bekutan, uvek imam u kupatilu i mislim da se to nikada neće promeniti. Ovo je sa aloe verom i jako i lepa kupka i lep šampon. Ogiju u poslednje vreme počeo je da koristi proizvode za odrasle, sada je na Nivei, često se pojavljuje perut, tako da mislim da ću se vratiti na ovakve proizvode i na stvari za malu decu i bebe. Live gel za tuširanje, zašto sam ovo sačuvala? Zato što ja uglavnom u 99% kupujem DAV. Međutim, ovo mi se nešto svidalo, pomirisala sam i kupit ću je ponovo zato što je jako osvežavajuća, lepo miriše i jako nisam tip miksa, voćkica i cveća, ovo mi jako prija i baš je onako cool kupkica i uopšte nije skupa. Palmolive je možda brend koji najmanje koristim od svih brendova kada je kupanje, šamponi i sve ostalo u pitanju. Ali sviđa mi se. Još jedan proizvod u kom sam jako uživala jeste ova Sephorina kupka, to jest peeling za telo, 2 u 1, koja se pre svega zove Beach Vibes. Unutra ima granulice koje jako podsjećaju na onaj najsitniji i najlepši pesak. U isto vreme lepo očisti kožu, lepo ispilinguje, koža bude nežna i onako baš miriše na leto. Jako patim što će doći zima, samo ću vam to reći. Jako. Black Sugar Tony Moly Gold Black Sugar Mask. Zašto sam ovo sačuvala? Više puta sam pričala o ovom peelingu, ujedno i peeling i maska za lice, zato što je ovo jedan od retkih peelinga koji je savršen za suvu i osetljivu kožu. Bukvalno ima nešto u sebi masnjikavo, neko ulje koje onako i nahrani kožu i ispilinguje lice i ujedno ima efekat maske. Mnogo je dobar proizvod i ovo je jedan od favorita kada je Tony Moly i kada su te maskice, pilinzi u pitanju. Definitivno ću ga kupiti ponovo. Postoje razni pilinzi, ali ne može svaki piling da odgovara suvoj koži. Ovaj savršeno u isto vreme i hidrira, i hrani, i pilinguje kožu lica, tako da, velika preporuka i veliki plus. Taraderm antireumatik krema, već sam pričala o ovome i jako sam srećna što smo konačno našli proizvod koji radi posao. Ja od kada sam bila u bolnici, od kada imam tih problema sa pankreasom, ne smijem da pijem tablete za bolove i to je meni veliki problem zato što me vrlo često boli glava, boli vrat, kičma. Ovo je nešto gde je mackan svuda. Moja mama koristi naravno za zglobove, za ruke i baš za reumu, a ja sam probala da namažem i na slepočnice i vrat i zaista radi i hvala Bogu na tome. Sjajan proizvod, verujte mi, ovo mu dođe kao lek, ne bih hvalila i ne bih toliko pričala o ovom proizvodu da nije zaista sjajan i, kažem još jednom, itekako radi posao. Sephorina Beauty Amplifier, ovo je pudar za setovanje, jako dobar, mnogo ga volim, sad imam ono pakovanje u kamenu, mislim da sam zadnju mrvicu ovog pudara potrošila, kupit ću ga ponovo,
jedna velika preporuka, cela Beauty Amplifier linija je sjajna. Kad smo kod te linije, još jedan proizvod koji mi se jako dopao jeste ovaj primer koji lepo ugladi kožu, savršena baza, savršena tekstura, ne lepi se previše, popuni pore taman onako kako treba. Beauty Amplifier Smoothing Primer, zaista odličan primer i uopšte nije toliko skup. Mislim da je oko 2 ili ispod 2000 dinara. Makeup Revolution Pro Fix, ovo je fiksator u spreju za masnu kožu, zaista odličan fiksator i jako povoljan, jako mi se dopao, lepo fiksira lice i lepo drži sve onako na mestu. Drugi proizvod koji takođe preporučujem jeste Prep Fix Glow 3 u 1 Skin Mist, i primer i fiksator i sve, i ovo mi je možda za nijansu draži proizvod od ovog. Ali da, oba proizvoda su sjajne. Antireumatik Taraderm, još jedno potrošeno, mislim da je ovo moje, a da je mamino kod, ne znam, nije ni bitno. Uglavnom, eto, dokaz da mnogo volimo ovu masu, stvari, i pomoćnika za sve bolove na našem telu. Sljedeći proizvod je takođe proizvod koji mnogo volim i kupit ću ga ponovo. Prvo, odlično hidrira lice, drugo, odlična je baza za šminku ako imate suvu kožu. U pitanju je Kaolion Aqua Fresh kremica, o njoj sam pričala, bila je u favoritima, ostalo je još malo, možda ako postoji mogućnost da se vidi tekstura. Jako lagana kremica, jako prijatna i zaista donese momentalnu svežinu licu. Mnogo mi se dopada ovaj proizvod, tako da ću ga 100% sigurno ponovo kupiti. Da. Kada su puderi u pitanju, sačuvala sam samo 2 kutije, zato što to zaista nekontrolisano i trošim i bacam zbog posla. Ovaj Sephorin sam namenski sačuvala, pre svega da ga pohvalim kao puder koji je odličan za masnu kožu, koji nije skup, koji je lagan i ima finu prekrivnu moć. Druga stvar, ovo je Clear Light 14-ica, puder koji sam ja kupila zbog nijanse pre svega i mešala sam ga sa ostalim puderima zato što je jako svetla nijansa. Svi ovi Sephora ima zaista veliki izbor nijansi kada su puderi u pitanju, tako ako ste mnogo tamni ili ako ste pak jako svetli, potražite ove pudere i dobri su u saradnji sa ostalim puderima. Super se mešaju i kažem još jednom, za masnu kožu ovo je odličan, ali odličan proizvod. Drugi puder koji želim da pohvalim takođe jeste Deborin Extra Matte. Iako je moja koža suvlja, par puta sam nosila ovaj puder i nisam imala problema. Nije mi zatezao kožu, nije mi pucao, nije se video i jako dobar proizvod. Po 1000. put reći ću da je Debora nepravedno zapostavljen brend i da ima jako dobre proizvode. I da, eto, ako imate normalnu, ka masnu kožu ili malo suvlju kožu, možda je ovo puder za vas. Moj je u nijansi 03 Scent. Maskare Max Factor 2000 kalorija Curl Addict. Ja volim onu klasičnu, staru Max Factor 2000 maskaru. Ova nisam oduševljena, meni ne odgovara, ova izvijena četkica. Moja drugarica je voli, međutim ja zaista nešto nisam baš lepo sarađivala sa ovom maskarom. Sljedeća maskara koju sam jako volila jeste Bourjois Push Up maskara i podigne trepavice i da gustinu i volumen i jako je crna i eto jedna velika preporuka. I četkica je takođe lepa, ja volim te klasične, najnormalnije četkice i ovo je maskara koja zaslužuje visoku pozitivnu ocenu. I naravno još jedna potrošena u nizu, Evelyn zlatna maskara od svega 300 dinara, imate da je kupite u apotekama, u onim kućnim hemijama,
maskara koju ja mnogo volim. Jedina i retka od silikonskih maskara koje ja obožavam zato što je tako fleksibilna, ne možete da se povredite sa njom i odlično izvuče prepuške. Sephorine korektori, naravno, koje ja nevjerovatno mnogo i brzo trošim i mnogo ih volim. To vam se već samo kazuje. Ovo je u nijansi 29 beige rose, ovo je takođe 29 beige rose i ovo je natural. 22 najčešće kupujem i najviše volim. I još jedan potrošen crveni Sephora Cream Lip Stain Carmine. Egg Milov krem Too Cool for School, brand koji ja volim. Međutim, ova linija meni nikako ne odgovara, što zaista zna da bude retkost. Kada je ova kremica u pitanju, ja sam joj više puta dala šansu. Prvi put kad sam je koristila posle 15 dana videla sam da mi ne odgovara, ali tada mi je lice bilo prilično kritično i suvo i osetljivo, tako da sam je odložila za kasnije. Posle meseci i po dana ponovo sam probala i videla sam da tu nešto nije kako treba. Reakcija moja, pretpostavljam da je možda na jaja, mada nisam ni sigurna u kojoj količini to može biti u kremici. Nisam imala bubuljice, ja to nikada nemam, ali jednostavno mi je lice reagovalo drugačije. U nekim što se meni vrlo retko masti T-zona, posle 15 dana korišćenja ove kreme, meni se, ne da sam prosijavala, nego prvi put u životu mi je baš onako bila masna T-zona, a lice, ostatak lica suv i prosto nije mi legla. Kažem, jedan od retkih proizvoda kada je Too Cool for School u pitanju. To je sve što se tiče proizvoda koje sam sačuvala. Zaista se trudim da sve ono što je zanimljivo, što mislim da će vas interesovati, sačuvam i evo. Još jedan video snimljen, aplauz i bravo za mene. Pišite mi kako vam se dopao video, da li ste imali iskustva sa nekim od proizvoda ovde i naravno neke preporuke nikada nisu na odmet. Puno vas ljubim i mi se vidimo za neki dan. Ćao!